Može. Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja sam danas odlučila da napravim jednu salatu sa belim lukom i mladim sirom, koja je idealan prilog za roštilj. Znači, uz meso sa roštiljem. Pa da počnemo, ono sve što vam je potrebno za ovu salatu, to je mladi sir. Znači, ja sam uzela ovdje neki 250 grama mladog sira, neslanog, nemasnog, možete ako želite uzeti i slani sir, u tom slučaju ne solite salatu. Dve kašike pavlake, ali uzmete onako dve pune kašike pavlake, tri čena belog luka, otprilike tako, mislim po želji i izboru. I imamo malo mladog peršuna, možete uzeti i sušeni peršun bez problema, ja volim mladi peršun da koristim s obzirom da je daleko bolji miris ima i ukusnije. Pa da počnemo, zaboravila sam da, mali prsohvat soli zato što je sir neslan. Pa da počnemo, prvo što radim to je, uzmem ovaj beli luk i napravim sljedeće. Znači on baš mora da bude skroz usitnjen, a ovo mi je nekako najbolja verzija da ga usitnim, jer ne bih nožem dobila to što želim da postignem za ovu salatu. Na ovaj način se on fino rasporedi sa tim sirom i pavlakom i naravno da onaj željeni rezultat ukusa. I slobodno možete i ove ostatke da ubacite sve to u beli luk i sve će to biti odlično za salatu. To je to. Imamo peršun koji trebamo sitno iseckamo. Peršun treba također kao i luk baš da bude onako usitnjen. Možemo, naravno. On će baš da daje neki poseban šmek ovoj salati. I salata je fantastična uz meso. Apsolutno fantastična. Možete da je mažete na hleb ili po mesu. Kako god vam odgovara. Ko želi da bude još malo vrući, može da doda i čili papričice u salatu, ali ja u ovom slučaju to neću uraditi. Ok, sad je sve spremno, pa možemo da počnemo ovo jedno zdjelo. Ok, sipamo prvo mladi sir. Pavlaku. Ovu kašiku možemo i da iskoristimo za mešanje. Beli luk. Ok. Možemo sad sve da pomešamo. Znači, bitno je to dobro izmešati da se taj beli luk fino rasporedi sa tim sirom. Znači, što više mešati, to će da bude bolje i ukusnije. Naravno da posolim, ja sam sad malo prosula ovu so, ali nema veze. Neko voli malo više slano, neko voli neslano. Ali ima bolji ukus kad se malo posoli. Ok. Salata je jako jednostavna. Brzo se sprema i mnogo je dobro. Ko voli taciki, ovo će isto da obožava. I na kraju dodamo peršun. Onaj poseban šmek. Sve to dobro pomešamo. Također. Dobro mešamo. Da taj peršun pusti svoju aromu. Thank you.
Naravno. Ja ću sad da je stavim, s obzirom da je odlažem u frižider, u kutiju. Ovada je gotova. A vi možete da dekorišete želji, da stavite neku delicu. Sve sa peršunom kao dekoraciju i to bi bilo to.